Ovom prilikom uz podršku Saveta za bezbednost saobraćaja grada Pirota, naravno uz podršku Agencije za bezbednost saobraćaja Republike Srbije, tribina na maturu bez automobila namenjena je prvenstveno maturantima pirotskih srednjih škola. Danas ću im kroz sobstvenu priču i priču o samoj nezgodi koju sam doživeo pokušati da pokažem sa koliko ozbiljnih posledica može da se susretne neko ko ne poštuje saobraćajne propise, da mladima na neki način dam savet da zbog par sekundi prednosti ili neke male mladalačke nepromišljenosti ne dozvole ikada da se u njihovim lepim životima pojavi nešto što se pojavilo u mom i u životu mojih kolega koji su slično prošli u saobraćajnim nezgodama. Želim da im poručim takođe da ovaj period života u kojem se nalaze treba da traje dugo, da bude lep, da bude srećan i da praktično odlaskom na maturu i povratkom uz osmeh donesu radost svoje porodici. S obzirom da je cijela ova priča koncipirana na ličnoj ispovesti, praktično postavljaju ono krajnje lično pitanje, a to je kako se vi osjećate nakon nezgode, da li vas ljudi poštuju, vole na isti način kao što su to radili i pre nezgode, kako ste na neki način prevazišli to što vam se desilo i prvenstveno ih interesuju kako su recimo prošle moje kolege koje su sa mnom bile u saobraćajnoj nezgodi, odnosno u automobilu kojim sam ja vozio. Već godinama unazad moje kolege i ja praktično ovaj vid edukacije vršimo i smatram da na neki način prolazeći kroz neko lično iskustvo mladi mogu da shvate te neke stvari koje ne mogu dobiti iz same teorije, iz knjiga, praktično ni od svojih instruktora. Oni su mladi obrazovani ljudi i uveren sam da sve stvari vezane za bezbedno učešće oni znaju. Ali kažem, ukoliko se upoznaju sa osobom koja je recimo zbog jedne greške ili te neka male mladalačke nepromišljenosti došla u situaciju koja jeste, svakako će se zapitati kad u određenom momentu požele da rizikuju ili se nađu u situaciji da su izloženi riziku.